успешно. Jako malo vremena imam da provedem svojim automobilom. Prima gas odlično. Panoramica kako se otvara. Za kompletan doživljaj auto je stvarno jako dobar. Ono što bi napomenuo, Link & Co, to je ćerka firma kompanije Geely, kineska kompanija, u Švedskoj je sedište, napravili sjajan posao koristeći Volvovu platformu i motoriku i sve šasiju, malo su samo promenili eksterijer i enterijer i uveli su da ovaj auto se ne prodaje nego se na pretplatu, odnosno rata je 550 eura, potpisujete ugovor i bukvalno nemate nikakve troškove sem goriva i te rate od 550 eura. Auto inače košta nov negde oko 41.000 i stvarno je dobar ovaj električni motor za grad, ne čuje se, ekonomičan je, kad treba dobije snagu. Ja sad imam jako malo vremena pošto sam zakasnio na termin koji sam dobio za ovaj automobil i onda moram da bukvalno u 10 minuta onako brzinski samo prođem kroz ovaj auto, šta ima, kako ima, koje su mogućnosti. Ostavit ću u opisu ovog videa dole Link & Co 01 da vidite tačno šta ima od opreme, koje su mu specifikacije. Mogu vam reći da je ovaj auto u full opremi, stvarno ima što se opreme tiče sve. Auto je, boga mi, dosta prostran, dosta ima mesta, to mi se dopada. Onako, vrlo, vrlo praktičan, imam porodični automobil, ima motor od 1500, ajde pogledamo tamo kad sam tu.
To bi bilo to za ovaj video snimak. Nadam se da vam se dopao, ukoliko jeste, subscribe, like i share. Podsjećam vas da preuzmete besplatno Radio Košava aplikaciju, da možete da uživate u kolima i na vašem mobilnom telefonu. Ukoliko imate svoj biznis ili vlasnik ste biznista i želite to da čuju i drugim, radiokošava.rs kroz oglašavanje. Podsjećam vas, imamo samo 4 reklamne pozicije, zato budite brzi. Dešavalo nam se da odbijamo klijente zato što su nam reklamni blokovi kompletno puni. Pozdravljam vas, a mi se vidimo u sljedećem videoklipu. Do tada, ćao!